Dobar dan, Mićo. Dobar dan, Mićo. Juče ste napustili zadrugu kao super sinoć, dan. Sinoć. Juče, dobro. I kakvi su utisci? Pa, ništa specijalno, kao da nikad nisam bio ovdje. Mm-hmm. Prespavao sam kući, utisno sam, jedna sam bio malo drugačiji. Evo, čekam večera da se završi to izbacivanje konja, da završi to i to. Da budem, da sam 16, 12, 8, 5, sve znam da sam se. Šta mi je lepša polovina rekla nakon što vas je ugledala? Pa poželjala me i rekla da je najviše volim u svijetu. Da sam najbolji muž na svijetu. Juče ste otkrili da ste zauvek zakopali ratne sekire sa Zoricom Marković, ona su da vam se izvinila pre samog izlaska. Kad su vam se utisci slegli, jel ostajete pri tom stavu ili smatrate da nešto možda niste rekli jedno drugom na kraju? Pa mislim da ona ispala opet kvarna, čuo sam da me danas blatila pola sata, sat u jednom komadu, ne sam tako ružno s njene strane, opet nepopravljiva. Eto, pokušajem nekako da skutim loptu, ja imamo 130 godina zajedno, tako to nam nije potrebno, međutim izgleda žena ne može bez mene, hoće da me blati, dođem, izvini se, poljubi me, u obrazi kaže izvini, prešla sam neke granice, njih, onda me danas blati cijeli dan, to sam čuo od ljudi koji su dali, govorio kaže blati. Tako da, ružno s jedne strane, ona je nepopravljiva, slovno piše samo nepopravljiva, neotresana, bezobrazna, drska, kvarna, Uh-huh. A kada se budete suočili večeras, hoćete li joj reći sve to u... Pa reći, ona će reći, molim, jako, jako. Dobra, sada zvoli se, nikad ništa nije priznala. Da pada snijeg, da je pitla se, da tada se ona rekla, ne, sunce nije, tako da. A to mene ne liče, mi samo nije jasno, što ne znam, otkud je što ta inspiracija, zašto ušto ima potrebu od samo svađa, ne znam, što je razlog, šta. Da li vas je osim nje možda još neko razočarao? Ne, ne može niko razočarao, zato što me niko ni od nje nije očarao. Niti mi je ko rodni zbog moći Bog. Ali ovaj, možda sam od neki više očekivao to. Da li ovaj, opet kažem, to su oni svak ovdje za sve do. Ja sam 6 godina punio tu, svaki put sam bio u superfinalu, tu sam rekord. 10 godina sam u Realtu, tu sam rekord. Nikad nisam odšao kao Zoltan Maksu sa Pinka u neke druge televizije, pa tamo isto pričao neke priče, nisam bio uvijek ovdje. Odla Novi Imperij, tako odla što svoga tiče, moral čast, obraz ovdje na ovoj strani. Hvala Mićo, lijepo na ovom razlogu.